Sjajni gosti večeras. Kapiten Partizana Saša Ilić i kapiten Crvene zvezde Nenad Milijaš. Vrijeme za naše večerašnje goste. Sutra je 145. večiti derbi, utakmica između Crvene zvezde i Partizana, koja će biti prenošena na Prvoj srpskoj televiziji. Tim povodom sa nama su večeras kapiteni Partizana i Crvene zvezde, Saša Ilić i Nenad Milijaš. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Kako ste, jeste dobro? Dobro. U top formi, ovo sve, a? Da, vidi se. Dobro, pa fino izgledate, šta? Meni djelo je kao da ste u top formi. Jeste spremni za taj derbi? Ja jesam. Ti jesi, a ti? Jesmo, naravno smo spremni za derbi. Nemoj brineš, ovdje nema navijača mnogo, možda pričaš slobodno što govoriš. Ne brinem, spremni smo. Svi su spremni, dobro. Koji je ovaj derbi po redu? Ajde, prvo ti sada. Meni je preko 20. Preko 20, koliko si golova dao dama? 5. To pamtim dobro. To pamtiš, a ne znaš koji derbi igraš prvi? Ne znam, moram da smanjim malo zbog proseka. Pa da ti kažem, koliko ti fali da oboriš ovaj Bobekov rekord? Dva. Dva gola mora daš da oboriš? U prvenstvima. U prvenstvima, aha, dobro, to je... U subotu možda jedan i onda još jedan. I onda još jedan. Dobro, ne radi ti. Meni je 15. derbi, dao sam koliko, 4 gola i imam još jedan koji nije priznat. Kakve su vaše emocije, jedan prema drugom, to me prvo zanima, pošto postoji ta neka... To je neko uvrženo mišljenje da partizanovci i zvezdaši moraju da se ne vole, a ja znam da nije tako. Pa ajde ja da kažem prvi. Ja Mikija poznam jednu 15. godina. Izuzetno smo dobri prijatelji, bili smo cimeri u reprezentaciji. Tako da, ne samo sa njim, sa većinom igrača iz Crvene zvezde, prvenstveno pričam ono ranije, pošto sam sad već dosta stariji od njih, samo izuzetno dobrim odnosom. Isto što je on rekao, što se tiče toga, stvarno, prvi put kad sam došao u reprezentaciju, bio sam s Saletom Cimer i objasnio mi neke stvari, pomogao i to mi je mnogo značilo. Tako da, što se toga tiče, sigurno da imam dobre odnose i s njim i sa dosta drugih igrača Partizana koji su igrali ranije i sad. A šta je to što ti objasni? To me zanima. Život. Život, a? Da. Dobro. Neki sad, kako se čiste krmponi, nemam pojma, kad je spavanje i to. Nervatno. Kako se beži kroz prozor. Kako da odigram, kako da... A kako da odigraš? Samo futbalske stvari. Samo futbalske stvari. Ovo je životinik uči sam ko višiš ili tako. Nećeš da mu daješ licencu za to. Znaš, što mene mnogo zanima, kako stvarno izgledaju ti razgovori? Jel dođe neki klinac sad koji ima 18 godina u Partizanu kod tebe, onako pita, Sale, brate, šta da radim? Ja sam malo neozbiljan po tom pitanju. Pitaju me za savete i ja sve kroz šalu volim da govorim kad sam ja, šta sam ja, neće se tebi desiti to i to. Onda posle nekog određenog vremena probam i kažem da budu skoncentrisani, ono što je najbitnije, i da ne podlegnu atmosferi. Znam da će biti izuzetno teško, da se danima pripremaju, da ne mogu da spavaju par noći pred utakmicu, ali kad izađu na teren, to se sve zaboravlja, onda ostaje samo igra i u toj utakmici moraš da imaš puno sreće. Jesi imao ti to nespavanje ranije kad si bilo? Imao si. Imao i sada. I sad ne spavaš pre tebe? Ali utiče to posle na kondiciju? Pa kako kad? Većinu puta utiče. Ono što je najbitnije u tim utakmicama, kako se utakmica otvori. Ukoliko Partizan povede, onda dobijaš dodatni adrenalin, gaziš sve pred sobom i imaš utisak da ne možeš da izgubiš nikad. A ono nije da mi nismo okretali rezultat? Pa retko. Aj, sad retko. Retko. Ja kad sam bio, a odigrao sam derbija toliko... Dobro, činjenica je da nemamo baš neki super skor kad si ti u pitanju, a? Pa ne, nije. Ja sam sad popravio. Sad si popravio, a? Zadnje vreme je popravio. Još si ti malo, molim ti. Zadnje vreme je popravio, ali ovaj preokret je imao sad skoro. Zadnja na Marakani je bilo preokret, ali ne bi bude isti rezultat preokrenuo. Biće teško, biće 3-2 za nas. A, da. Ali, evo, možemo odmah napravimo neki deal. Da on obori rekord da da dva komada, da bude 3-2 za zvezdu. To okej, pošteno. Svi pristajemo na tome. Osim tebe. Osim tebe. Bolje meni da sačekam ja za rekord. Znači, ti bi volao, može rekord da se obori sljedeće godine. A čekaj, stvarno, ćeš biti u Partizanu sljedeće godine? To je moj klub, ja se nadam da ću ostati.
Pa da, ne znam kako, jel obneš svaki godinu dan, ne znam koliki ugovor imaš. Pa ja tako, godinu za godinu. Godinu za godinu, pa ako se dobro pokažeš onda... Ako se dobro pokažem, prođem probu, tu se... Zanimljiv start, to je rođeni brat igra u Partizanu. Jeste. Tako i to sa tobom, u onom prvom turnusu. Jeste. Jeste, da, što se toga tiče, on je igra u Partizanu, nešto kratko je bio u Partizanu. Cijela porodica je većinom Partizanovci, ali ja nemam taj problem od detinstva. Ti si odmetnuo. Zvezda, odmetnuo sam se, društvo me odvelo na drugu stranu i srećan sam. I zahvalan svima zbog toga. Da, a to je dosta zanimljivo, a? Ne znam baš da ima sreće da ti. Ma šta ne, da ti gaš. Srećno, srećno. Ako se neko dokazao, on se dokazao. Zašto, slažem se. Koliki, ali imate nekad one čarke u kući i to? A imamo čarke, da, posle i pre derbija i posle derbija, ali normalno je sad, mislim, Partizanovci, ali svi navijaju da ja igram dobro i da ja pobedim, to je normalna stvar, ali što se tiče ovako stvari, da, tata je i dalje Partizanovac, ali sad manje zadrti nego što je bio. Ali ja sam čuo jednu anegdotu da ste vas trojica umili, Čale, Burazir i ti, da siđete tu ispred zgrade i da igrate fudbal na male golove. Se likujem iz kraja i da se tata ozbiljno drao na vas dvojicu kad nešto pogrešite. Jeste se ozbiljno drao tata na nas, da, što se toga tiče, igrali smo i dan danas on, nekad on igra futbol, igra taj futbol s drugovima, ali jesam imao veliki pritisak kod tate šta će reći kako sam igrao i dan danas posle utakmice zovem njega i pitam tate, je li bilo sve okej, ako jeste, znam da sam dobar, ali retko kaže da jeste. Redko je sve bilo dobro. To zbog tebi ili zbog tate? Zbog mene redko kaže da je sve bilo dobro, uvijek nešto malo smeta. A dobro, kako je tvoje mišljenje, kako igraš trenutno? Pa promenljivo, možda ne kao što sam igrao prošle godine, ali mislim da sad zadnjih par utakmica sam odigrao dobro, što mi znači na samopouzdanju i mislim da ekipa igra bolje samim tim i ja, tako da u pravo vreme je krenuo bolje. Dobro. Slažete, pogledamo, složili smo tri derbija, 10, 50 i 100, da kažemo te neke jubilarne, pa da vidimo kako je to izgledalo, pa onda nastavimo razgovor. Hvala. 55.000 gledalaca očekujući sa mnogo nepoznatog početaka najinteresantnije susreta koji je rešavao sudbinu prvenstva. 62. minut, minut koga će navijači Zvezde dugo pamtiti. Živanović je Topovski opalio. Pobeda! Ne, više od toga, prvenstvo! Detalji iz 22. minuta, udarac sa 40 metara uputio Živaljević, lopta je pogodila Vladislava Bogićevića, popularnog Blekija, i završila iza leđa golmana Crvene Zvezde Dujkovića. Ovaj derbi prošao je u znaku slobodnih udaraca. Majstor za slobodne udarce u to vreme u Crvenoj Zvezdi bio je legendarni Dragan Džajić. Ćurčić, dobar centar šutirišta, kakva prilika, ste broj prekušaja na obe strane. A meni se čini da penala nije bilo. Penala Danko, Lazari Grobar, na ove, na ove. Nije oglesa, sad će se ispraviti. Dao je Đorović, a ipak je sapleten Kovačević i 1-1, obojica reprezentativci, Kovačević, udarac Kovačevića, dobro! Ja mislim, jedini gol u životu koji je dao u Zvezdi. Dobro, vjerojatno sad trojicu pamtimo ovaj stoti derbi. Stoti pamtim. Bio sam na utakmici. Ja sam bio, ja sam tu strast derbija sam hteo da podelim i sa vama i sa gledalcima. Ja sam pobegao iz kasarne da bi gledao ovaj stoti derbi i mislim da smo mi tu nešto muljali svojim kartama jer nije bilo mesta uopšte na stadionu. Ljudi su na zapadu sedeli u krilima jedni drugima. I bio sam očajan kada je Partizan poveo 1-0. I bio je bolje. Šta? I bio je bolje, ako se sećaš. Da. Partizan je realno bio bolji. Poveli ste se 1-0 i tad nešto isto dugo godina nas niste pobedili na Marakani. Bio je Đurđevdan, što je nama vrlo važno, kada Zvezda igra. I onda, čini mi se negde ova Bjekovićeva šansa koja je promašena prelomila utakmicu. Koliko na ovakvim utakmicama se ne opraštaju promašaje iz peterca?
evo, poslednja tri derbija koje je Crvena zvezda dobila Partizan, ja mislim da će se Miki složiti, bio je sam Partizan bio bolji. Izgubio sve tri utakmice i to se zaboravlja. Puno puta se dešavalo da Zvezda bolje od Partizana, da pobedi, sve se zaboravlja, jedino što je bitno je rezultat. Da. Tako da nema puno šansi na derbi utakmicama i prvu pravu šansu moraš da iskoristiš. Ti si prekinuo taj post Partizana na Marakani dugačak 18 godina, ako se ne varam. Pre mene na Partizan pobedio na Marakani golom Tešovića. Tešović je bio, to je sigurna činjenica. Sigurno, znači, da, sigurna. A što su sve svalili na tebe onda da si ti taj? Ne znam, ja bih volio da je to tako, ali dao sam ja go na Marakani kad je bilo najbitnije, kad smo igrali finale kupa. A da, na taj gol sam mislio. Taj moj čuveni gol sa 20 i nešto metara. Miki me dobro poznaje, zna da imam tu razornu levicu. Dobacio. Pravi, si dao nekada životu gol sa 25 metara osim nama, nisi, a? Ne sjećam se. Pa da, to, šta to? Znači da te mi inspirišemo da pružaš svoj maksimum, a? Pa dobro, Zvezda je uvijek inspiracija i koliko god, kad igraš proti Zvezde uvijek daješ i posljednji atom snage. Znači nekad, ja sam rekao, u fudbalu je mnogo bitna sreća, sigurno sam imao veliku dozu sreće, ja ne znam kako sam šutnuo, leva mi je slabija noga, ali ono što je najbitnije završila tamo gdje treba. To smo se svi mi pitali koji smo bili na stadionu. Ko je go? Otkud ovo sada odjednom? Ali mi smo to spremili pa da pogledamo. Izbiza nije tako... Ovo su neki tvoji golovi. Kao Milan. Ilijev prolazi, šansa za Partizan 2-2. Kakva sada greška fudbalera Crvene zvezde. Sjajno je prošao. I ovdje si dao levo. Test linije, da. Od linije. Dejan Ilić i evo sada prilike. Evo prilike i 1-0 za Partizan. Daša Ilić. 65. minuta. A znači malo mreže čovjek vežba. Malo. Ne, da. Vežba sam. A ti znaš da mi kad gledamo, bar ja ne znam kako ti, Miki, ali ja kad gledam ove golove, mene to sad boli isto kao tada, znaš. Pa i mene mnogo puta boli kad Miki da go. Boli kad gledam, da. Možda i više nego tad kad se desi u tom trenutku, ali boli. Pa da, tu nešto potuneš, a onda ovo se vraćaš pa analiziraš. Ja vidi, ovo je mogu da ukliza, nije... Pa kako šutno levom sa 20 metara pogodio u stativu, nikad to nije uradio, znaš. Onda izađe čovjek i promaši protiv Real Madrida sa 3 metra gol, znaš. Ja mislim da je bliže. Bliže je bilo. Mislim da je bliže. Bliže je bilo. Dobro, dva. Da je dva. A, da je dva metra. Kako se to desilo? Vidi, ne znam. Stvarno ne znam jer ja sam je vidio u golu. I ja mislim sad da sam odbrani igrač, da mi je zadatak da izbacim loptu. Da, samo da ne uđe gol, ja to ne bi mogao da uradim. Ja sećam komentara, ne znam ko je prenosio utakmicu, ali je čovjek rekao da verovatno Saša Ilić ne bi mogao ponovo da promaši tako kako je promašao. Ubeđen sam u to. Ko je tebi onako promašao za kojim najviše žališ u karijere? Možda taj? Taj. To je bila dobra prilika pobediti Real? Pa to je bila izuzetno dobra prilika, jer smo imali... Da smo dobro stigrali u toj utakmici. Odličnu utakmicu i to je bilo možda pred kraj utakmice, tako da sigurno da bi taj pogodak nas u Sokolju, da izdržimo tih ostalih, mislim, desetak minuta i zabeležimo veliku pobedu koju bi nam garantovao, mislim, ostanak u Evropi. No, dobro, imali su mene, nesretnika. A dobro, nije pogradio s tim veliki posao. Do te šanse, ajde, puši sad, ne? Ovo je to. Da se raspočemo sad. Dobro, malo. Miki, hoćeš da imamo prvo tvoje golovi ili da mi prvo kažeš koji je tvoj promašaj onako koji će ti ostati? Svejedno, ali promašaj koji će mi ostati, ovaj najbliži promašaj penala protiv Črnomoreca, prvi promašaj Zvezdi, ali opet na bitnoj utakmici, sigurno da me jako vole. Ljudi imaju neku teoriju, misle da je jako lako dati gol iz penala, znaš, to je... Nije jako lako, posebno što se tad kad staviš loptu, a koliko je bitnija utakmica, toliko više se gol smanji kad kreneš da je šutneš i ovaj... Nekad se desi da hoćeš po zemlji, ono ode gore, ali kažem, do sad sam imao sreće, na toj utakmici nisam, nema veze, bit će bolje. Dobro, ajde imamo neke tvoje golove, Miliš na prvoj stativi, Spajić ponovo najviši, lopta dolazi do Milijaša, jedan šut, čvarola! Nenad Milijaš, Kasalica, ušao je Kasalica! 3-2! Ovo je sad, što je ovo dalje? Ovo je prvi gol protiv Radničkog,
je gol desnom nogom, što desno. Nije baš tako čest slučaj kod tebe, tako više koristiš levu. Ne čest, evo, nisam se sećao ni ovoga, ne znam da li sam dao još... Da, znaš zašto je još bitan ovaj gol? Ovo je 4000. god Crvene zvezde. Da. Ovaj prvenstveni koji si ti dao. I tu si se upisao u tu knjigu istorije Fudbalskog kluba Crvena zvezda, što je sigurno velika čast i u Partizanu i u Zvezdi da obeležiš tako nešto. Ogromna čast. Pre tebe ja mislim da su tu Milko Đurovski, Perica Ognjenović i Miroslav Palović, valjda hiljadi ti dao. Stvarno, velika imena oko mene, taj god dati sigurno da će se spominjati i da mnogo, mnogo mi znači, naravno. Da. I kako ste vi podneli ovo? Kako je bilo? Teško. Teško je, da. Vidi, ja sam verovao na poluvremenu da ćemo da pobedimo. Pa sve je izgledalo kao da ćete da nas izgazite, znaš, ja ne znam što se desilo. 2-1, milina, poluvreme, mali odmor, pritisak, poslano se sve okrenuo. Idemo sada napravimo, kratko pauzu, imamo seriju Srbije u svemiru koju moramo da emitujemo oko 22 časa, pošto ja nikad ne pogodim tačno vreme, kada oni trpa, nekad je 5 minuta ranije, nekad je 5 minuta kasnije. Znači, ćemo nastaviti razgovor malo uopšte o karijerama, kako ste počeli da igrate fudbal i kako je to izgledalo kad ste... Dakle, Srbije u svemiru, petkom oko 22, radnim danima 18.50 na radio televiziji Vojvodine. Kako ste počeli da igrate fudbal? Kako ste krenuli stvari u profesionalnom smeru? Počinje se vjerojatno u kraju, ono, ispred zgrade i to. Ali kako ste odlučili da trenirate? Pa u kraju, školsko igralište, igramo se normalno koji svi, onda dva druga su krenula na trening, idemo na trening, hoću ja na trening i eto, bukvalno tako sam počeo. Zemun, imao celu, sve mlađe kategorije Zemuna prošao, počeo da igram u prvom timu, posle toga Zvezda. Da, ti si došao u Zvezdu kad? 2006. 2006. da. Dobro. I to je bila dobra sezona, 2006. Odlična sezona, da. A kako je bilo u Zemunu? Zemun je tada bio dosta onako ozbiljen klub, je li tako? Pa Zemun je bio ozbiljen klub, ja sam Zemunac, što se kaže. Zemun je divan grad, inače. Divan grad, inače, da. Ljudi žive tamo. Ja volim da istaknem to uvek, znači. Ja volim, da. Zemun je bio ozbiljan prvoligaš tada i ja dok sam bio u Zemun igrala se prvoliga i mislim, bilo odlična ekipa sa mnogo dobrih igrača i kažem, mnogo lepih iskustava imam iz Zemuna što se tiče svega. Ja, dobro, posle Zvezda, to ćemo malo kasnije o tome da pričamo. Sada ti? Pa ja ceo život u Partizan. Isto tako krenuo sa u kraju, onda me otac kao veliki partizanovac kao ajde da počneš da trenaš. Gore je imala škola futbala ili tako nešto. S koliko godina si došao u Partizan? Sa 9. Sa 9? Sa 9. Prošao sve, kako se zove, od petlića do mladinaca, sve kategorije. Igrao jednu godinu dana u Teleoptiku i onda Partizan. Jem neke tvoje slike, možda možeš da nam pomogneš? Odakle ovo? Pa sad da ću ti kažem. Ovo je sestra i ja. Sestra i ti? Da. Dobro, idemo dalje. Ovdje su pale neke oklade u ekipi, ko si ti na ovoj slici? Vidi ovo. U sliku, ovo smo petliće Partizana. Jesi ti treći iz leva dole? Jes. Znači, sto evriće za mene, hvala. Izvini, nisi znao, rekao ti neko. Ne, nije, majke mi, ja se te prepoznam, pokazao sam prst. Jes. Pa ličiš na sebe, znaš, to je... Imaš taj pogled, ono, kao da s ove strane stoji neku u zvezdinom dresu slikao, znaš, tako ti je izraz lica, znaš. Tako ti je izraz lica. I imamo još jednu, ja mislim da je ovo neki derbi, isto neke mlađe kategorije. Zbog frizuri. Da, dobra zurka. Dobro, tad se nose. Jeste, imao sam ja ovakvu frizuru, 7-8, mora priznam. Priznosi. I poslao me nastavnica geografije kao psihologa u školi, pitam da li je moja frizura normalna. Jel se sjećaš možda nekog iz tih generacija koji je uzrast i... Dobro, vidi, moja generacija iz Partizana, to je Veljko Punović koji je sada selektor, ja mislim, omladinske ili kadetske reprezentacije, on je bio najbolji, a već od Zvezde ja sam imao generacija gde je Drulić, gde je bio Gvozdenović, Lazetić, Deki Stanković, puno igrača iz te generacije otišao pred tim Zvezde. Ozbiljno, Idi, moram da budem iskren, gubili smo mi često derbi u mlađim kategorijama. Ali, sad to je jedno pitanje koje mene jako zanima. Pošto se inače vrlo često događa da Zvezda uredno pobeđuje u mlađim kategorijama, onda negde ta naša deca nestanu, a ova njihova deca počne da igraju za prvi tim i onda nas malo ponekad ne... Da, jeste. Šta ti misliš o tome? Mislim, to malo nije u redu. Nije u redu. Nikako nije u redu, ali kažem i sad je Zvezda, mislim, u mlađim kategorijama prva i u mladincima i u kadetima,
a ovaj Partizan izbaci decu u prvi tim. Mislim da i Zvezda sad ima dosta dobrih klinaca u prvom timu i nadam se da će brzo dobiti šansu i pokazati da vrede. Mislim, stvarno ima dece koja vrede. Ja sam gledao Zvezda jednu strašnu generaciju, mislim da je 98. godište. Igraju mnogo dobar futbol, gledao sam neke njihove utakmice i evo ja već tu trljam ruke, znači 4-5 godina oni kada dođu mi gledaju Partizan. Nisam, ne, ovi stvarno dobro igraju. Ne, za vas, naši. Znam, vidim da svake godine izbacite neka 2-3 igrača. Jako dobro, evo sad imate ove momke, pričali smo o tome, Živković, Kojić, Jović, Mitrović je otišao u Anderlecht, ali to su mladi momci 18-19 godina koji igraju izuzetno ozbiljan futbol. Koliko je bitno, ajde, evo, ti si počeo, prve korake si napravio sa 9 godina u tom Partizanu i do danas si tu, da ne kažem sad koliko imaš godina. Ali koliko je to važno? Koliko te to čini boljim igračem od nekoga koji je možda došao sa 27 u klubu ili 30? Dobro, s 30 niko ne dolazi. Vi od mlađe kategorije, ono što je najbitnije, ti kad kreneš da igraš u Partizanu i Zvezdu, ti ideš tamo zato što voliš taj klub ili voliš Crvenu Zvezdu. I onda to je kroz generacije se uči, znači mi sad živimo za taj klub, za taj grb i mi se tako ponašamo i jedno sam, ja sam samo s jedne strane ponosan što sam toliko dugo u ovom klubu kakav je Partizan. Na početku mi nije to nešto značilo, mi je bilo najbitnije samo da počnem da igram, pa da jednostavno dam gol Zvezdi, pa da se prodam, pa da nešto, nemam pojma, a sad već kad imam neke određene brojke za sebe, to mi čini izuzetno ponosnim jer znam da kakva je sad situacija u našoj zemlji, da će biti izuzetno teško neko da mi stigne. Da, bravo. Viki, dobro ovo što sam spomenuo, znači s tim motivacijama, šta je to što te motiviše? Ti si igrao jednu izuzetnu sezonu, tu 2006-2007, s velikim uspehom, dao si 22 gola za Zvezdu tih godinu dana, što ipak ti nisi centarfor. To je izuzetan uspeh, igrao si evropske utakmice, titula je osvojena, ako se ne varam. Kasnije si otišao u inostranstvo i onda si se opet vratio. Mene zanima taj povratak. To je jako lepa stvar i čini mi se opet da se u Partizan mnogo više vraća igrača nego u Crvenu Zvezdu. Kako se donosiš tu odluku sada? Vratit ću se tu. Teški su uslovi, sigurno nema novca kao što ima preko i slične stvari. Pa iskreno imao sam savete, nemoj da se vraćaš, ne bi trebao da se vraćaš, nije dobro, nije ovo, ali opet ta neka ljubav prema klubu i želja se osvoji titula ponovo i mislim da Zvezda to može sad da uradi i iz tog razloga sam stvarno došao i dalje imam iste ciljeve, iz tog razloga sam i ostao opet posle te neke prve polusezone sam imao neku ponudu da odem negde, ali stvarno nisam teo, došao sam s nekim ciljem, mislim da je jako lepo i Ninković se vratio, nije se vratio. Došao je prvi put u Zvezdu, ali to mu je životna želja bila da dođe. Mrđa se vratio. Mrđa se vratio. Drugi put je, mislim. Da, Milović se vratio, tako da što se toga tiče, vraćaju se igrači. Nadam se da će ti igrači se vraćaju pomoći ka tom cilju. Dobro, nadam se ja. Ja sam imao neki poklone za vas. Bane, molim vas. Ako vam to ne predstavlja problem. Ni najmanje. Ja volim da poklonim svojim gostima. Ne poklonjam svakom, znate samo. Imamo i mi. Šta vi imamo? Sad ću ja da zovem. Ko će prvi? Ja prvi ili vi prvi? Mi. Ako nije problem. Gosti ste. Ajde, gosti ste. Bane, stavite to ovdje. Bane, možeš nam izvaditi? Bane, inače, u slobodno vrijeme radi kao nosač. Radi selidbe. Radi selidbe, da znate povoljno. Ako vam budete... će ovo sada... I ja ću prvi da poklonim. Ti ćeš prvi. Možeš. Ajde. Kladim se da je nešto crno-belo. Evo, vidimo odavde da jeste. Ja ću. Otvorit ću. Ne uzimam. Otvori, ajde. Ne uzimam. To vidim, mašnica, lepo, može neko mi da uzmemo ovo. Ovo da ti kažem, a šta je to, tabure neke strane? Jesi, evo. Pošto, gledam tvoju emisiju često, kad god imam vremena, lakše će ti biti. A ovako, se popem i da stanem, a? Da, hop, hop, lazi, evo, nemoj ti da staješ, to su za mene pravili. I sigurno. I drugi poklon. I ovo, znači će ti. Šta je to? Partizanova rakija. I ovo se razumno. Sam malo trošao. Ovo će ti možda trebati. Misliš? Ali, posle 8. Dobro, posle 8 sam. Dobro. Hvala ti, Sale. Ja samo moram jedan trenutak, molim vas. Da, pošto je to tradicija. Ne. Mi imamo jednu tradiciju u ovoj emisiji. Ja kad god dobijem ove poklone od Partizanovaca, ja to odmah dam nekom jer meni odmah da. Ja ću dati Čeli, da mi ne stoji ovo crno, bilo mi udara Maler ovdje na stolu. Čelo, izvoli. Hvala, Sara. Čelo, veliki Partizanovac. Nemoj se ljuti, znaćemo i ovo.
Čelo, izvoli, tabure. Možda sediš da sviraš gitaru. To ti. Ne možete gledati. Bane, sklonite celofan, molim vas. Hvala ti. Imam i ja da ispravim. Ali ti ćeš da me drndaš za visinu. Da, to da. Ko će kome nego svoj svoj. Mi ovako više po sudski. Ovako je bolje, a? Da. Dobro. Kad damo gol derbiju, kad svi skoče da se da, popneš da, vidiš gol. Dobro, da vidiš to gol. Okay. To je okej. Okay. Ima dres, ovo nećeš pokloniti nikom. Nadam se. A, hvala, brate. Hvala. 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 Evo, Zvezdin album sa sličicama, znam da si na ovoj težak da ima i sličice. Da lepim sličice. Ne, ima koverta, ovde nije lova, da znate. Nije, nije. Dobio sam od Crvene zvezde, nije lova sigurno, da znate sam. Nije lova. Ima grb na hoklici. Ima super. Sve. To ne daje. To ne daje. To će. Hoćeš da sklonim ako ti smeta? Ne, ne, ne smeta. Neći. Sada ja ću prvo dan tebi jedan poklon. Ovo su šampinjoni sa Marakane, vrati. Znači, jedan zdrav proteinski obrok pred derbi da imaš snage da odigraš. Hvala za to. Nema brine, svi su otrovni. To je sve. Hvala ti. Ima etiketu, ima sve. Miki, ovo je za celu ekipu. E. Treba. Ovo je za... Treba će. Čekaj, so, ja sad to ne mogu više. Sve etiket, vidi, ovo ima, ovo ima kod nas u Red Star Shopu, znaš? Da. I ovaj, ima etiketu sve Red Star. Bajko je rekao da ne moram ovaj, tebi da kupujem posebno, kaže nema ovo našta to da stavim. Nema, još dva pranja. Ali za Bajka je dobar, vidi, dva u jedan, šampu and conditioner, znaš? Tako da, ovaj, hvala. I navijači da vide da ste dobili, da ne moraju da mu bacaju automobile i ovo sve ovako. Evo, izvoli. Hvala. I za kraj, Sale, mogu i tebe poklonim. Ja ću poklonim kutiju, brate. Znaš, top. Ako slučajno ostanete bez stadiona, pa mora se seliti da imaš gde svoje stvari. Da. Gledamo rubriku pet razloga zašto je dobro biti fudbaler. Ne znam da li da počnemo od Partizana ili od Zvezde. Od Zvezde. Može? Može. Ajde. Zato što nisi fudbaler Partizana. Zato što ti je stadion blizu Cecine kuće. Zato što jedino tvoj klub u ovoj zemlji ume da obraduje Srbe sa severa. Zato što se ne plašiš mraka jer upravo imaš tri struje. I zato što jedino u tvom klubu može da se nađe Mršav i Darko Lazić. A sada gledamo pet razloga zašto je dobro biti fudbaler Partizana. Za početak, nikako nije dobro. Zato što je i predsjednik zemlje počeo kao grobar. Zato što je po tvom klubu nazvan jedan bioskop preko puta železničke stanice. Zato što ćeš jednog dana imati svoj stadion. I zato što i ako daš autogol, možeš da se vadiš da si ga dao Zvezdinom golmanu. Dobro. Pravimo kratku pauzu za reklame, može? Može. Mi od toga živimo. Slažim se. Molim, lepo. Ostanite sa nama, vidjet ćete još neke zanimljive golove koje su Milija Šilić dali u svojoj karijeri. Naravno, rubriku Stigla me pošta, a zabavlja nas bend Ane Štajduhar. Ostanite sa nama, saznaćete šta je Saša Ilić radio u Turskoj kada izgubi. Kada smo izgubili jedan put od Fenerbahča 4-1, 15 dana nismo izašli iz kuće. Znači možemo zaključiti da ste u karijeri dosta vremena proveo kod kuće posle utakmica. Ali... Mi se izlazio. Dešavalo. Dešavalo. Pravo se. Kakve izjave možemo očekivati posle derbija? Da mi nismo dali tri gola, ne bi bilo 3-3 na kraju. Dosta logično, znači. Logično, logično. I bez te izjave. I vidjet ćete neke od najlepših golova. Nastavljamo razgovor dalje. Nismo pričali o mnogo o reprezentaciji, nismo pričali mnogo o karijeri na polju. Zanima me kako ste doživjeli
nastupe za reprezentaciju i to igranje u inostranstvu, koliko je tačno ta promjena za igrača kada ode u drugu sredinu, metodi rada, ne znam, publika, navijači, kapiram da je sve drugačije, život? Ja sam otišao spreman u inostranstvo. Znači, sa 27 godina sam otišao... Prvo si bio u Selti, ili tako, na pozivnici 6 mjeseci? Dana, par dana, par mjeseci. Prvi transfer mi je bio u Tursku, u Galatasaray. I stvarno, ja sam dve godine proveo tamo, vežu me prelepe uspomene, osvojio sam titulu, ali i naišao sam na ambijent sličan naš. Oni su strašno fanatični, euforični. Je li tamo kad stvarno tako dobro, ludilo kao što izgleda? Kad ide dobro, ti si bog tamo. Da. Kad je loše, ne izlaziš iz kuće, ja mislim da je... Na čisto kako možda, nas? Ja, malo duže, malo duže. Ne, sećam utakmice kad smo izgubili jedan put od Fenerbahča 4-0, ja 15 dana nisam izašao iz kuće. Strašno. Dok imam i situaciju kad sam otišao posle za Austriju, gde tamo je totalno nebitno. Dobio, izgubio, ti si profesionalac, radiš svoj posao, niko se neće maltretirati. Jesi tako da je... Jeste. Jer se desila situacija, sam izgubio za titulu 7-0. Ja sam mislio, ljudi, ako ja dođem do stana ili do kuće, dobro je uspeh. Niko mi ništa ne rekao. Pa da, oni te olimpijski duga, je važno učestvovati. Pa da, oni su takvi ljudi, hladni, futbol im nije baš u prvom planu. A čekaj, igru si nešto kratko u Grčkoj, tako? Bio sam u Grčkoj 6 mjeseci, jesu. Kako je tamo, kako je tamo situacija? Van, ti si u Larisa, da? Jeste, Larisa. Pa znaš kako, Grčka ti je slična kao i Turska i Srbija, što toga. Znači, temperamentni. Navijači, temperamentni, euforični, kada je dobro, odlično je, kad ne ide, onda samo sedi kući. I igrao sam u Španiji tih 6 mjeseci i u Austriji, gde je totalno drugačije, gde se igrač poštuje i kad igraš dobro i kad igraš loše, svi će te pozdraviti, neće te puno vređati, dok ovde kod nas i ove dve prethodne zemlje to nije slučaj. Znači, možemo zaključiti da si u karijeri dosta vremena proveo kod kuće posle utakmica. Puno. I si izlazio. Dešavalo. Eto vreme. Dešavalo se, bravo se. Ovo je bilo, a? Nije, gdje si igrao u Wolverhamptonu, tako? Jeste, ja sam imao sreću. Oni su bili nov premier ligaš tada kad ti ideš? Da, nov premier ligaš. Ja sam 3 godine, 3 i po bio tamo i igrao sam premier ligu sve te godine. Najlepšu ligu na svetu, mislim da sam igrao, da sam doživao samo lepe i pozitivne stvari. Igrao protiv nekih velikih imena, velikih igrača, velikih klubova i kažem, imam stvarno mnogo, mnogo lepe uspomene. A to je... opet zemlja bez pritiska, što bih rekao sam, ali nije problem ako se izgubi derbi, ali mora se da 100% na svakoj utakmici i to navijači poštuju. Šta je za tebe tamo bilo onako najbolji trenutak, šta je znam, ko najveća zvezda koju si video? Jesi imao taj trip uopšte kao izađeš da igraš sad odjednom kao tu je Torres? Video sam mnoge zvezde. Ili Gerard, na primjer. Igrao protiv njih, imao sam sreće jednog godina da smo pobedili sve velike klubove. Dao sam 3 gola Manchester City-u, na primjer, što je mnogo bitno u karijeri, to mi mnogo značilo, a jeste osjećaj kad si igra protiv Gerarda, koga sam do pre godinu dana gledao na televiziji, jeste osjećaj kad si igra protiv njega, kad te on čuva ili ti njega čuvaš, stvarno je... I kako su oni, jesu korektni u tim, ti veliki futbaleri, u tim duelima ili je kod nas ono lakat, koleno malo i to? Po većine korektni. Po većine. A je li ima ovih nekih incidenata blažih na tim utakmicama? Ima incidenata na terenu kao i svuda, ali ne nešto preterano. Nije strašno. Korektni su svi, svi poštuju i ti njih poštaš. Dobro, lepo. Ja sam odvojio neke tvoje golove, to je moja neka procena da je to možda najvažnije. Bilo ih je, bilo ih. Ne, ovo je iz inostrane karijera. Iz inostrane, ali ovo ja mislim da su možda dva najvažnije gola koje si dao, a ti ćeš reći da li jeste ili nije. I posle utakmice si baš mogo se šetaš po gradu, ono. Hajde, do mile volje. Sad ovo, pošto... Dao si puno golova, ali ovo je vrlo karakteristična utakmica. Gledalci vjerojatno su bili malo dekoncentrisani zbog ove divne melodije, ali ovo je turski klip, tako da ovo je sljedeći hit Indire Radić koji će ti čuti za godinu dana. Ti si ovde za jedan minut dao 2 gola i preokrenuo rezultat protiv Bešiktaša na 3-2 i vi ste pobedili na kraju. A ovo je jedna od prvih utakmica koju si igrao. Pa dobro, to je prva sezona. Prva sezona kada si došao. Ja ne znam, možda 10-11 kolo, prvi derbi. Pošto je tamo ima velika četvorka, igrali smo protiv Bešiktaša, gubili, znači za minut sam postigao 2 gola, neverovatno i meni, a da i svim ljudima, i ono što je najbitnije, posle toga sam stvarno ovo, ko što ti kažem, kad u nekim situacijama nisam smio iz kuće,
Tako ja slučajno, tada kad se te, posle ta dva gola, ako slučajno negde krene, ne mogu da se vratim kući. Bogova? Ne, tačno, baš tako. Dobra, kaži mi, dosta je bila dobra ta sezona, koliko si dao golova u toj prvi sezoni? Ja sam, prva sezona mi u Galatasaraju bio izuzetno dobra, zato što Galatasaraj je osvojio titulu posle 5 godina, ja sam bio jedini igrač koji je došao te godine kao stranac. Imao sam puno sreće, puno golova. Postigao sam jedno 12-13 prvenstvenih golova i tu i nekih odlučujućih. Puno utakmica sam igrao loše, a u Turskoj je najbitnije daš gol. Tako da sam se ja brzo nafilo. Ja ti Sulejman omiljena serija? Otkud znam, mislim, kažem. Nije mi omiljena, gledao sam, ja ne mogu setim kako se zove. Gledao sam jednu seriju, pratio. Razumeš turski, si učio malo jezik? Malo. Malo, teško je, a nije... Po dobro imaju puno naših reči, tako da, imaju puno i naših ljudi koji su iz Pazara i okoline. Da, pa ko je putao malo to, on razume jezikom, da. Ili ima naših tamo dosta? Ima. Ko je u tvoje vreme bio? Pa vidi, u moje vreme bio, druge godine bio je Kežman, bio je Stepanov igrao u Trabzonu, bio je Batake, mislim, i Jevrić, naš bivši administrativac, oni su bili u Ankari, u nekim klubima i kasnije su došli Krasa i ne znam, ne. Pre mene je bio Bata Mirković i Lazetić. Da, jel vi se družite vi tu u inostranstvu i to? Imate vremena jedni s drugima da, mislim, ajde kad ste u istom klubu, to mi je normalno, ali ono, ako je neko blizu na 34 km... Družimo se, ja sam u Engleskoj imao prilike da sam u Birminghamu, Žiga je bio baš blizu mene, opet Manchester, bio je Kolarov, bio je Savić, bio je Džekov, viđali smo se, oni su sat vremena, London je opet nekih sat vremena, kad god nam dozvoli neki slobodan dan ili prilika da se vidimo, vidimo se i provedemo vreme. Dobro, da, vidim da smo mi sad nešto napunili, ja ne znam kako se izgovara taj klub na G, ovaj Girčenbrd. Girčenbrd. Tu ima naši kukočiš nešto. Ceo Partizan tamo. Pa ima i neki zvezde, ako se ne vrlo. Ima, najbolji. Prijatelj. Da, prijatelj. Prijatelji kuće. Se čini vama nekada naši igrači ovdje u inostranstvu i onda odjednom počeli, evo ti si ovdje dao gol sa mjesta sa kog si promašio ovo protiv Real Madrida, otprilike, a? Tačno. Jesi igra bolje preko to kad krenu novac, bolji uslovi, šta ja znam? Pa rasterećenije si. Ili jeste rasterećenije ovo? To je ono što je suština, rasterećenije se igra, jer... Znači vi praktično na pravi način možete da uživate u futbolu u inostranstvu ili kad se posle vratite nazad, kad ste već ostvareni? U stvari kad se vratite, opet isti pritisak ide. Dopeći smo malo o tom, o tim uvredama i to. Koliko vas to pogađa na terenu? Pogađa, čuje se dole, posebno kad je neka manja utakmica, kad ima manje ljudi, pojedinače neke uvrede se nekad čuju, sigurno da pogađa, ali profesionalci me mora se navikne na to, mislim, svako ima pravo. A da li može čovjek da se navikne na to? Iskreno vas pitam, ne morate mi pričati ništa šta ste rekli i uradili, ali realno, da li ikada možeš da se navikneš na... Jer ja stalno isto ponavljam kao, baš mi briga što me vređaju, ali nije baš da mi sve jedno, znaš. Pa nije sve jedno, samo probaš da se ne obaziriš na to. Kad si mlađi, ti stalno skoncentrisan, da ti neko kaže bravo majstor ili ti kaže ništa ne znaš, i onda se stalno okrećeš. Ko je rekao, šta je rekao, što si stariji, valjda to ti je... Tebe bije glas da ti ne reaguješ na to. Pa u poslednje vreme. Reaguo sam ranije. Ranije jesi. A bilo nekad nešto onako? Pa bilo je puno tih takvih primjera nezgodnih, pošto se to dešava da te vređaju ljudi koji... koje vidiš, sudradan ih vidiš, znači koji ti kaže bravo majstor, može dres, može ovo, može slika, može onih, prođe posle nedelju, dve dana, on te najviše vređa. On te najviše izviđa? To me je najviše nerviralo. Pa dobro, da, to jeste dosta nezgodno, da mu bar nisi dao dres. Bravo. Mogu si dao ščeli, on te ne bi vređao nikad. Nikad, e, to je najbitno. Miki, jesi ti imao nekad ovaj, takve primere? Imao sam, stvarno sam, mislim, sad ova utakmica kad sam promašio penal, imao sam najveći problem što se tiče navijača i da, i bila je cijela grupa i sigurno da je to već frustracija ljudi, jer već duže vreme Zvezda ne igra u Evropi kako treba, svi žele da se prezime u toj Evropi, kažem, slomilo se na meni, ali ne mogu kažem da sam zaslužio, ali da me pogodilo jeste mnogo. Ali imate neku zanimljivu anegdotu, recimo ako ćemo sad da uvolimo nekog vašeg kolegu, da ispričamo za njega šta je radio, a ne za vas? Jestrović je imao jednu reakciju na navijače, to prestaje da igra, ali kad se vratio u Zvezdu nije ga htjelo, nije ga krenulo, nije imao mnogo šansi i već su krenule te loše stvari, se pričaju sa zapada. I imao je jednu šansu na utakmici kad je promašio dosta loše, zahvatio loptu i pao je, već je počela se smeje tribina i lopta mu se izodbijala i on je sa zemlje uspio da da go. Otrčao je ka navijačima i malo loše reagovao, kažem, s njima.
došao je, pokazao im je, vi ćete sutra ovo, a ja ću sutra lovu. Bilo je smešno. Morali me vratio. Vratio, da. A prema zapadu je otuč. Prema zapadu, da. Prema zapadu. Ti ne zaboravlji. Ne, ne znaš što, bili to zanimljivo, da najviše pljuvanja stiže s istoka i zapada. To je, ajde kažemo, sever i jug. Sever kad je Zvezda u pitanju, jug kad je Partizan u pitanju, ako nešto se desi, desi se u nekim graničnim situacijama, iako ja to ne podržavam i ne volim to da vidim ni u jednom ni u drugom slučaju. Ali nekako ovi sa zapada i istoka, oni baš ono, od petog minuta krenu sa uredama. Tako da ako se neko vraća i treba njima da vraćate, to je meni. Je li ima nekih pesama navijačkih u kojima se vi spominjete? Pa ja ne znam, imamo jedna jedina, što se vrti stalno. Jedan je Sale kapitan i to je to. Pa dobro, to je lepo. Da, što s toga tiče nema Zvezdini navijači, reka pa ovi igračima se... Da, mi izvikujemo imena ono kad je nešto, nemamo neko pe. Viš što je zanimljiva razlika između ovaj, nas i vas. Pusti mi jedan tvoj gol, možeš? Možeš. Meni mnogo drag. Dosta govori o tebi. Lukaš. Za Kastilja. Milijaš i 2-1 za Crvenu zvezdu. Nenad Milijaš iznenadio Rensinga. Mlađi je. Reci, ali odapio. To mi je najžaliji poraz u Zvezdi koji sam doživao i neću ga... Znaš šta ti kažem, ja sam dosta bio tučen posle Kosale Ilić u ovoj Turskoj, nisam izlazio iz kuće 7 dana, ali od tuge. Posle ove utakmice, mada nam se malo vratilo za ono što smo mi njima uradili u onom polufinalu Kupa šampiona, znaš. Da. Ako je trebalo se vratiti tu neka, ali sigurno sam bio, baš mi je bilo žao. Ne, vraćalo se nama jedno 7-8 puta, znaš, izgleda da ona količina sreće koju smo imali bila tolika da nam se više puta vratilo, ali mene zanima sada, kako fudbaler odluči da pukne s 30 metara na Bajernov gol? Dobro, što se toga tiče, kako odluči, možda nisam znao šta ću s njom, ili nije bilo naših igrača napred, pa sam šutno, ali... A ne, leto pitam, da se sećaš, nije bilo, nisi imao kome da daš, pa si, ili si ti kao tu nešto video da može to da uđe, ne znam, ili to može se proceniti sada distance uopšte? Pa ne može da se proceni, ali ja sam igrač takav da pokušavam da šutnem, ako imam prostor da šutnem, dosta golova sam dao van 16 metara, više nego i 16 metara, i onda namestila mi se situacija i prosto sam šutno po njoj, pa gde ode i otišla je tu gde treba. Koji tebi najdraži gol? Ovo ti je vratno jedan od dražih. Jeste jedan od dražih, ali nismo pobedili. Najdraži gol u Zvezdi, meni lično polufinale kupa protiv Partizana. 1-0 i posle toga osvajanje kupa i duple krune. Pa dobro, to sve ove, to mora tako da bude. Pa to mora biti omiljeni gol. Pre nego što odemo na rubriku Stigla me pošta, ovako, vaš posljednji komentar pred sutrašnji derbi, šta očekujete od sebe lično? Kako ćete partiju pružiti? Dobro, ja sam već u ozbiljnim godinama, tako ja ne razmišljam puno o sebi. Ja razmišljam o ekipi, znači, meni je bitna ekipa da odigra na nivou. Ja bih volio da budem najgori igrač na terenu, da doživim ove zvižduke ponovo, navikao sam na njih, samo da Partizan pobedi. Da, ali ako Partizan pobedi, neće niko ti zvižduje. Dobro, i to su pravo. Znaš, to je tako. Ali ja mislim da neće izlaziti iz kuće jedno par dana. Neću ulaziti u kuću. Neću ulaziti, a dobro, to je tvoja procena. Miki, ti? Pa ja mislim da su se s njim dogovorili na početku da on obori rekord, mi da pobedimo 3-2. Tako da, to može da. Tebi nije važno, ne mora daš dobro. Ima mlađi koji nisu davali u derbiju. Pa nek se upišu malo, nek vide kako je. Nismo se dogovorili. Dobro. Znači, nema nikakvih ono, znate se dobro, nema posebne neke taktike, borit ćete se. Biće ono srce na terenu i to. Srce na terenu. Šta mi ste tim futbalerskim izjavama? Srce na terenu, pa dobro, futbalerski. Pa ne, znači kako pitaju igrača posle utakmice, prvo svaki, sve počinje ovako, pa dobro, prvo svi kažu pa dobro, i onda danas svi igraju futbal, ekipa je pokazala karakter, mi smo ispoštovali dogovor iz slučionice, trčali smo, ne, oni su dobro trčali, publika bila dobro stigaća. U prvom polovremenu smo imali dve šanse. Da, dve šanse, a drugom su imali oni. Moglo je drugačije se završi, ali eto, danas su oni imali više sreće. Jel to negde u petlićima vas nauče tu izjavu? Pa ne, zašto vi večeras jako lepo pričate, nisto problemo, da. Ako se priča o tim nekim
fudbalskim stvarima, ja dosta puta kažem pred svaki derbi, sad ne znam, te sportske novine, Žurnal Sport, da se uzme od prošlog derbija, da se promene slike i sve ima, isto, da, sve nema, isto nema. I isto su... Jedan me neko rekao, nisam siguran ko, pa neću da kažem ime, ali jedan iz fudbalskog sveta izjavio da mi nismo dali 3 gola, ne bi bilo 3-3 na kraju. Dosta logično, znači. Logično. I bez te izjave. Ali dobro. Ali, meni je drago, vas dvojice ste večeras pokazali, čini mi se, jednu pravu sliku futbolera, kako treba da izgledaju futboleri Crvene zvezde i Partizana. Za kraj gledamo rubriku Stigla me pošta, ako se slažete. Počinjemo od mesta broj 5. What the... Veci, u različitim bojama, veci, a? Ovo nisam vidio nikad, a proveo sam za šankom tolike dane. Mesto broj 4. On je mačka, ovo je rakun. Moj scenarista Bane Rečić, on jako voli mačke. I on stalno forsira ove klipove sa mačkama. Onda sam mu ja to zabranio i on mi spakao u rakuna sad. Evo mesto broj 3. Jedan nokaut, ali sportski duh je tu. Nije mi ništa. Dobro. A nemoj, mogu. Ja sam dobio. Ja sam. Pobjeda! Ko je najbolji? Malo da vidimo kako se talibani spremaju za okršaj, mesto broj 2. I na prvo mesto u sklopu akcije Kupujemo domaće, klip iz Srbije. Dobro. Ajde. Više ovako. Pobednički video posle Aleksandar Mrković iz Beograda, on je dobio Maserati sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite da učestvujete u rubrici Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcsaivanom@prva.rs. Sutra se igra derbi, možete ga gledati u HD tehnologiji na Prvoj srpskoj televiziji. Mi radimo prenos za ceo svet i mnogo smo ponosni na to. Ja vam želim dobru utakmicu, da vas zaobiđu povrede, Sale da obori rekord Bobekov, a Crvena zvezda da pobedi, naravno, jer ja ne mogu ništa drugo da poželim, sem toga da mi pobedimo. Hvala što ste bili moji gosti večera, zaista ste mi čini veliki interes. Sljedećeg petka, 21.15, večer s Ivanom Ivanovićem, TV Prvo.